Pa, verovatno je Maja Pejičić jedan veoma veliki izuzetak u Srpskoj naprednoj stranci, s obzirom da će ona i posle današnjeg dana ostati lica koja ima samo jednu funkciju, jer kao što smo svi mogli da vidimo, ja doduše nisam imao pravo prisustva sednici jer sam nepravedno udaljen na 20 radnih dana, ali sam imao putem prenosa Radio Televizije Srbije priliku da vidim da smo mi juče razrešili Republičku izbornu komisiju i da su za to glasali poslanici Srpske napredne stranke. Sad ja se ne slažem sa mojim kolegama, ja verujem da to zvonce verovatno nema veze sa glasanjem Srpske napredne stranke i njeni koalicioni partnera, ali to su kolege narodni poslanici iz vladajuće većine, su sigurno ljudi koji razmišljaju svojom glavom, koji slušaju šta je tema dnevnog reda, koji ozbiljno promišljaju o predlozima i ja sam siguran da su oni takođe shvatili da je taj predlog dobar i da je zaista potrebno razrešiti Republičku izbornu komisiju, jer je zaista puno problema u radu Republičke izborne komisije. Mi vidimo da su nam praktično svi izbori nelegalni i da se ogromna izborna krađa vrši upravo zahvaljujući Republičkoj izbornoj komisiji. I da je to ono što je opredelilo poslanike Srpske napredne stranke da glasaju za taj predlog, a da sve ono što se kasnije desilo je prosto pokušaj ljudi koji upravljaju Srpskom naprednom strankom da spreče slobodu u razmišljanju sopstvenih poslanika. Jer zaista verujem da je nemoguće da, na primjer, kolega Martinović čuje zvonce pa da stiska dugme. Verovatno stiska dugme na osnovu onoga što čuje, jel te, u plenumu Narodne skupštine. No da se vratimo na ovu tematiku. Ja razumem potrebu funkcionera i funkcionerčića iz vladajuće većine da prosto žele da imaju što više funkcija. Zato što su se ljudi za to borili. Oni se bore da dobiju određene, jel te, nadoknade za svoj politički angažman i sad ne mogu svi ko Nikola Petrović i par njih koji mogu da naprave ozbiljnu kombinaciju i da uzmu veliki novac. Oni se zadovoljavaju sa jednom, dve, tri, četiri plate, kako ko, da li ste Martinović, da li ste Maja Pejičić, ali to je nešto čemu oni mogu da se nadaju. Tako da je prosto razumljiva ta potreba. Ali da se vratimo na to pitanje odgovornosti. Evo, vi sada ovde nemamo zvonce. Vi ćete glasati za ovakvu odluku bez zvonceta. Kao što ste glasali za pomenutu Miru Petrović i sad šta imamo u Poštama Srbije. A svi smo znali da Mira Petrović apsolutno ne može da obavlja ne te dve funkcije, ne može da obavlja ni jednu od svojih funkcija. Sad, da li ste više krivi vi iz administrativnog odbora koji ste glasali za to ili je više kriva vlada koja je odlučila da jedno javno preduzeće kako je pošta pokloni porodici Krkobabić i njenim ličnim prijateljima, to je diskutabilno. Ja više mislim da je vlada kriva, ali prosto i vi ste saučesnici u takvoj odluci vlade. Tako da treba biti vrlo obazriv prilikom glasanja za ovakvu tematiku, jer upravo neka nam ovo što se dešava u pošti, da protesti traju već par nedelja, da policija dolazi i hapsi ljude koji štrajkuju, da se preti otkazima i disciplinskim postupcima protiv 50 sindikalnih aktivista, to je zaista nečuveno. Zašto? Da bi se ostavio neko ko nije sposoban da vodi poštu i koji upropaštava poštu i koji očigledno protipravno izvlači novac iz pošte i za sopstveni račun. A sećate se jedne zanimljive situacije kada je direktorka pošte, pošto je bila pominjana u plenumu, dotrčala iz zgrade glavne pošte koja se nalazi nedaleko od Skupštine i utrčava u salu i stavlja karticu i traži repliku. Naravno, nije imala pravo na repliku, pa je dizala poslovnik i ukazivala na povredu poslovnika da bi mogla da odgovori na pominjanje nje i njenog rada u pošti. E sad, kako je moguće, znači, da mi... da odnosno članovi administrativnog odbora iz vladajuće većine tako olako usvajaju svaki zahtev nekog svog stranačkog saborca druga za dodatnom funkcijom. I gde je tome kraj? Koliko je tim funkcionerima i funkcionerčićima dovoljna visina zarade? Pa bolje da im se povećaju plate nego da im se toliko funkcija gomila da bi mogli da uberu jednu, dve, tri, četiri, pet zarada. A pritom šta da radi ostalih 7 miliona građana Srbije koji nisu funkcionerčići? Šta da rade obični članovi, na primjer, Srpske napredne stranke koji nemaju veze sa takvim ponašanjem svojih funkcionera i ljudi koji ih predvode? To su pravi problemi o kojima mora da se razgovara. Nažalost, malo pripominjanje Agencije za borbu protiv korupcije, ne verujem da može da se izjasni, jer kao što znamo, već dugo, dugo traje problem sa radom te agencije. Imali smo situaciju da je juče direktorka posle samo dva meseca podnela ostavku na mesto predsednika Agencije za borbu protiv korupcije, to je direktora Agencije za borbu protiv korupcije, očigledno usred određenih pritisaka, zato što nekome ne odgovara da radi Agencija za borbu protiv korupcije. I to opet nas vraća u dodatno bitan položaj, jer posjeću, Narodna skupština je i kontrolni organ. Ona bi trebala u trenutku kad ne funkcionišu ostale državne institucije da preuzme što aktivnije tu svoju ulogu. Jer mi moramo da se borimo protiv toga, ali nažalost, ljudi koji upravljaju Narodnom skupštinom, a to su najodgovorniji predsednik Narodne skupštine Maja Gojković, koji očigledno i mnogi ljudi, poslanici vladajuće većine, se slažu sa ovom mojom konstatacijom, nije u stanju da vodi ovo,
ovaj dom i oni sami su nezadovoljni načinom koji rade i upravo apostrofiraju da su raniji predsednici parlamenta iz vladajuće većine, uključujući čak i predsednika parlamenta koji dolazi iz Srpske napredne stranke, daleko bolje radili to nego Maja Gojković, koja očigledno nema više kapacitete i pogubila je konce. I drugi čovek, svakako Aleksandar Martinović, sad ne mogu još da dokučim ko je tu kome šef, ali njih dvoje se pitaju za sve u Skupštini i očigledno je da oni na svaki način žele da suzbiju kontrolnu ulogu Skupštine. Čak se ne dozvoljavaju ni poslanička pitanja. Ovde sada poslanička pitanja koja su postavljena u skladu sa poslovnikom više se ne šalju nadležnim organima, jer slobodno se tumači od strane predsednika ili od strane zamenika sekretara da nisu u skladu sa poslovnikom, što je zaista neverovatno. I onda o čemu mi ovde treba da raspravljamo kao Narodna skupština? Da raspravljamo, da aminujemo na zvonce svaku odluku koja nam dođe, da ni o čemu ne mislimo i da svačiju želju za dodatnom funkcijom takođe aminujemo. Da li je to svrha narodnih poslanika? Pazite, ja se sa tim ne zadovoljavam. Ja ne znam, za vas iz vladajuće većine, znači, jednog dana kad budete svodili račune i govorili o svom mestu narodnog poslanika, o svom političkom angažmanu, šta će ostati za vas? Da ste glasali za svačiju duplu funkciju, da ste glasali na zvonce ili da ste nešto uradili? Šta je bio vaš motiv da se bavite politikom? Ja i kao poslanik opozicije nemam nameru da se sa tim pomirim i da sedim i da budem neka ikebana u Narodnoj skupštini. Bez obzira što stalno kritikujem i stalno ukazujem na te stvari, ne želim da budem deo takve priče. I ovo mora hitno da se promeni. Ja vas pozivam da vi zajedno budete deo tog procesa promena koji dolaze ili ćete prosto i vi biti izvedeni pred odgovornost, znači, za to sve što radite. Bez obzira da li ste bili poslanik koji je glasao na zvonce ili ste imali još neku aktivniju ulogu u tome. Hvala.